Da, dragi moji, ostalo je još malo vremena za glasanje. Ono što dobro znate, to je da su večerašnji duelisti Gordana i Rule. Vi imate vremena da glasete, a mi ćemo uskoro razgovarati i sa njihovom podrškom i mislim da imamo o čemu da pričamo večeras. Posebno kada je jedan duelista u pitanju. Pogađate i o kome se radi, ali polako. Idemo na lepše teme. Najlepše teme na farmi su uvek... Ne, nisu životinje. Najlepše teme su one između dvoje ljudi kad se desi šta? Ljubav. Ima i toga. Publika dobacuje svašta, ali ne smem to da vam prenesem. Dakle, o ljubavi govorimo. E sad, najlepše je kada je ljubav obostrana i kada je ljubav uzvraćena. Međutim, dešava se da je možda nekad neko zaljubljen i sam u sebe. Da li je to u pitanju kada je Ša i njegov boravak na farmi u pitanju? Vidjet ćemo, jer od kada je došao, on svako malo prijavi da je neka žena jako zaljubljena u njega. Šta žene kažu na ovu temu, bit će zanimljivo da čujemo. Ša misli da sam ja zaljubljena u njega. Pa ne, ma mislim da je to neka igranka kakve. Mnogo ste me frapirali sa tim, sa tom konstatacijom da sam ja zaljubljena u Ša. Ja, ne mogu da verujem, mislim. A mi zezate. Ja sam šokirana uopšte tim njegovim mišljenjem da sam ja zaljubljena u Ša. Zato što taj dečko mi se uopšte ne sviđa. Ne sviđa mi se ni njegov temperament, ni ponašanje, ništa, najiskrenije. Zašto Ša misli da sam zaljubljena u njega, nemam pojma. Ja mislim da sam stavila do znanja da ga simpatišam, ali zaljubljenost je po meni malo teža reč. Ša misli da je većina devojaka i žena zaljubljena u njega. Onda definitivno ja spadam u muškarce. Znači, to je sve sigurnije i jedino što mogu da se nasmejem tako nešto. Ali to tako, jo, ne mogu da verujem tako nešto, zaista. Možda se neke devojčice, mislim, otprilike, tamo posla mi, ove koje smo starije. Sad sam u šoku, mislim. O, možda se Ša zeza. Naravno da nisam zaljubljena u njega, svašta. Njega malo pršti kompleks, da je on malo pun sebe, on je, ja mislim, primetila sam čak da je jako puno koketirao, jer sve vreme koketirao sa malom Jovanom, a onda kada je došlo do nekog dana D, onda kao ne, izvini, greško koraci. Zašto Ša misli da sam ja zaljubljena u njega? Mislim da govori to da sam ja zaljubljena u njega samo da bi dobio na osnovu mog imena malo popularnost ili da bi se kačio na bilo kakav način. Uopšte ne mislim da on misli da sam ja zaljubljena u njega. Baš ste me šokirali. Što se mene tiče, stvarno, mislim, to nema nikakvog smisla. Voli da koketira. Ne volimo samo mi žene i muškarci koketiraju. Ne, nijedna devojka nije zaljubljena u njega. Možda je Jovan je simpatičan ili možda Jovana zaljubljena, a ove druge devojke ne. Možda on misli da to što svaka žena sa njim ima neku normalnu interakciju shvata kao zaljubljenost, što je totalno pogrešno. Definitivno to sa mnom nije slučaj, a u svakom slučaju njemu ne manjka samopouzdanja, tako da nek misli što da ne. Šta da komentarišem, najradije bi se smela. Mislim, zaista mi je smešno. Ja ne znam odakle njemu uopšte šta je umislio u toj njegovoj glavici, ali smešan je, eto, samo to. Čule ste, zapravo čuli ste šta su dame rekle. Šalio se Ša izgleda, ali žene ga ne doživljavaju kao najvećeg zavodnika. Vidjet ćemo kako će se ova situacija razvijati. Ima nekih interesantnih naznaka, znate o čemu govorim, no mi se vraćamo na temu, jer glavna tema večeras je ko je drugi farmer koji će napustiti imanje. Večeras u mnogome to od vas zavisi i vaših glasova, a ukoliko još uvijek niste sigurni za koga želite da glasate, mi ćemo vam pomoći. Red je da pogledamo i profile naših večerašnjih duelista. Pa, to će da odluče glasači koji ispada. Ja ispadam. Šta znam? Ne vidim neku razliku između mene i Goce. Ona je u nekom svom fazonu, ja sam u nekom svom fazonu. Po mome nekom bit će tesan rezultat. Naravno da će narod glasati za nekoga koje... On je stvarno drag lik.
moje dete i ja cukom odvrnemo do daske kad vidimo da on da je na televiziji, da je njegova pesma. Prema tome, ja mu zaista želim da se vrati. Nedostaće mi Miki, Gljiva, naziv, Aki, Daniel. U stvari, u principu, i što se tiče i muškaraca i žena, svi će mi nedostajati. S farme će mi nedostajati krava, dva predivna deteta, bata i seka, Maja i... Boža, Boža me je prvi poljubio. Ne mogu da mi nedostaju ljudi koji su se tako poneli prema meni. To je njihov način, ja to ne uzimam. Oni su... Mene su odmah shvatili kao konkurenciju, nazvali me vanzemaljcem, jer ja sam neko ko ništa ne radi, ko ne jede, ne pije, ništa, to su strana tela što rade vanzemaljci, nikako ne zato. Meni u principu ništa nije bilo teško, ja sam svoje zadatke obavljao, sve to mi je rečeno. Bilo je tu dosta posla, oko ograde, oko kokošinca, prvi dan smo postavljali, poslovi su bili loši, postavljali smo staze, u principu sve što mi je rečeno. Bilo proditi onaj trenutak kad vidite da ste David protiv Golijata. Žurke su bile najlepše i ja sam na neki način i pravio štimom tu, zajedno sa Mikijem. Malo su se navikli na uvek je bilo ajde rule, ajde rule. Ja mislim da ću biti barem na taj način. Odlučuju oni, ja nema veze. Najlepše na farmi mi je bilo doživljaj sela. Idem po slavama. Ne idem po kućama, idem po slavama na selu. I divni su ljudi, prosto ja volim selo i volim da odem da se provedem u selu. Nije poslata dobra poruka što sam ja izbačena. Nije dobra poruka zato što znači jedina osoba koja ima diplome koja je donela i koja je reklamu u novinama 10-15 dana, ne znam koliko, pre nego što je ušla na farmu, je izbačena. Jer to znači, zašto mi da učimo kada je ovo ova glumina ipak ima toliko tih nekih školina godina ispade. Šaljem poruku svim glasačima. Neka ono odluče između mene i Goce za koga su više. Ja ću to prihvatiti onako ako je to Goca, nije nikakav problem. Dalje, ovo je reality. Neka glasa svako iz svog srca i svog ubeđenja kako osjeća. Jednostavno, neko će se tu naći ko mene voli, ko mene zna i ti ljudi će glasati ili će jednostavno kazati ima Goco, dobro si se zezala, bre, super je. Znaš, ono kao pobednik si, eto tako. Dakle, bili su ovo intervjui i situacije. Čuli ste šta su imali da kažu Rule i Gordana Bjelica, a sada je vreme da čujemo što prijatelji, ljudi koji ih dobro znaju, kod nas uvek dame imaju prednost, zato pozdravite Aleksandra Kapriša, Gordanin prijatelj. Dobro večer. Dobrodošao. Bolje vas našao. Lepo, ti si već na domaćem terenu. Pa rekao, može da se kaže. Ukoliko je neko nije pazio na času, ti si već u istoj ulozi, samo je druga farma bila u pitanju. Čiji si? Jasmina Ana. Jasmina Ana, dobro. I šta misliš sad u startu? Je li bilo lakše braniti čast Jasmine Ane nego Gordane Bjelice? Čast, uslovno rečeno. Kada je bila Jasmina, mnogo kasnije je bila varijanta ispadanja. Da kažem, tek sada farma po meni, kao gledalcu, polako počinem da se zahvalim
drugačije. Pa možda je ovo sada veća odgovornost ili meni teže. Jel treba da opravdam Gocu i na jedan drugi način? Gordana Bjelic, zovu je glumica. Pa to je zanimanje. Da, da. Misliš da je zovu zbog zanimanja ili zbog ponašanja? Pa, da su izglasali još u toj prvoj varijanti, pre nego je postala sluga, ja sam tada da su oni shvatili da je ona odlična glumica. Dobro. I negde su se i uplašili toga. Dobro, da je spremna na sve? Pa ona je spremna, kao glumica, mogu da kažem na sve. U svakom slučaju, najviše je spremna kada je Farma u pitanju na jedan, da kažem, na jednu dobru zabavu. Ajde da ne kažem provod, ali jednu dobru zabavu i jedan način da je gledanje drugačije od onog kako su imali prilike kroz neke serije gde ona glumila. Aleksandra, da li je, kako da to nazovemo, druženje sa Ekremom ili sa Erom ili sa Duletom deo taktike i čini mi se da je mislim da su ljudi imali drugačiju sliku njoj pre nego što je ušla u ovaj reality. Ona je sjajan lik za reality. Međutim, ne znam kako na to gledaju njeni prijatelji, njena ćerka i kako ti se ona čini. Je li to ona uopšte? Ona je tu kao glumica odlična. Ne, ne, da li je to ona? Da li je to žena koju ti poznaješ privatno? Da li se ona je privatno? Ili ona ima taktiku? Pa ona je dosta slobodna, ona je dosta, jako je mala razlika između onoga kako je ona privatno i glume. Ja zato ovo izdajam kao zaista jednu izvrsnu glumu. Da, jako je mala ta linija između glume ili ne glume. Gordana ima ćerku. Jeste. I mogli smo jutros da pročitamo da je ona dala izjavu i da podrža majku i da prosto... Šta ti misliš o tome? Da li ona to zaista misli ili da li je prosto to preostalo? Ona zaista misli, ja se apsolutno slažem, jer evo, na kraju svega došao sam, kao prijatelj ko navija za nju, Teodora Gocina ćerka je jedna prava lavica, jedno fino, lepo dete, vaspitano i ona jako dobro zna kakva je njena majka, ponajbolje. Sasvim je u redu da da takvu izjavu, jer kažem, žao bi mi bilo, ja čak i ne vjerujem da će Goca biti izglasana da bude izbačena večeras, jer mislim da i gledalci su za ovo kratko vreme shvatili koliko ona doprinosi i šta sve mogu da očekuju ili ne očekuju od nje. U svakom slučaju ona je neko ko može jako dobro da se nosi sa svojom ulogom u Farmu. Da li ti misliš da je Gordana apsolutno kao glumica, hajde, svesna kamera i kada se... Ja sam morala kada sam te videla da rešem poljube sa Ekremom, rekao si to je ko na rođendanu. Pa to je bio i za mene je bio taj poljubac, bez obzira da li se nekom Ekrem sviđa ili ne, vizualno poljubac kao što bi nekog iz poštovanja, ako si mu otišao na... da li se poljubio dva puta ili tri puta. Era? Era, mislim da je to bila obostrana dobra gluma. Aha, a eto, ispada i Era glumac. Što pa, ja mislim da je Era vrlo, pored toga što važi za šarmantnog sada neženju, neko ko jako dobro zna da glumi. Jer im toliko traje na estradnoj sceni. Nije samo sve stvar kvalitete. I one fote sa Duletom? Pa fote kao fote, zar se mogu izbeći? Da, pa na ekskurzijama ne, ali da, malo kasnije možda. U svakom slučaju... Ja samo znam da Goca neće uraditi ništa da bi ceo kolektiv Farme trpeo neispunjavanje zadatka, to je sigurno. A da će... prkositi na jedan njoj znan način, ostalima sigurno. Što i radi se, da, vreme, da, ukoliko ostane, da. Jer ona se zaista lepo zabavlja. Ja nijednog momenta ne brinem za nju, trudim se maksimalno koliko god mogu da u toku dana gledam i pregled i sve to kao Farma. I ja sam sasvim zadovoljan kako sam došao. Dobro, Aleksandre, imaš lepo ime.
Znamo se privatno, pa sam sve trudila da budem koliko god je moguće diplomat, ali vidim da se i ti dobro zabavljaš. Gledajući nju i razgovarajući sada o svim ovim temama... Uopšteno, ja ne farme, tako da meni je farma... Prate svi, ali dobro. Posebno. Da. Dobro. Dakle, čuli smo što kaže Aleksandar Kapriš, on je neko ko dobro poznaje Gordanu Bjelicu. A mi ćemo da vidimo kako su oni proveli noć u izolaciji, a potom ćemo postiti i Roletovog neprijatelja. On je čak i nešto više od toga, ali ajde kad dođe vreme, samo kratko, koliko je dobro poznaješ Aleksandra, reci mi šta misliš kako je podnela noć u izolaciji? Mislim da je okej. Mislim da je svoju ulogu za večeras i to je to. To je to. Ajde da vidimo.